Idemo u park? Ne. Već smo u parku gde ću da se nađem sa svojom drugaricom Unom da mi priča o nekim girly girl stuff. Vidjet ćemo šta će tačno da mi kaže. Da li si možda kao mala imala nekad dnevnik? Imala sam u više navrata. U osnovnoj školi, uglavnom negde do 4. razreda osnovne škole sam vodila dnevnik, sporadično. Je li imao ključić? O da, imaju ključić i katanac, to niko nije smeo da pročita. Mislim, meni je majka uglavnom govorila da ona nikad neće dirati moje stvari, tako da sam delimično bila sigurna, ali sam ipak sakrivala pod ključem. Moja majka bi verovatno razbila taj katanac kamenom da proveri da li unutra piše da recimo pušim cigare. Da, to bi bilo strašno. To bi baš bilo strašno. Pokušao sam da pišem dnevnik, ali nikako to nije baš nešto najbolje išlo. Insistirao sam na tome da mi kupe neku fancy svesku sa tvrdim koricama i sa nekom afričkom egzotičnom pticom na sebi na koricama. Međutim, napisao sam verovatno 2 strane i onda sam bacio sveske. Moja devojka bi primetila kako to uradim sa svakom sveskom koju kupim. Kakav je tvoj dnevnik bio? To je obavezno morala biti neka, da kažem, posebna sveska, kao što si ti rekao, neki cvetići, nešto, girly girl baš u tom fazonu, tada je bila popularna Sarah Kay, tako da je to... Pa znaš šta, bila je popularna i Cassandra, tako da mogla si da završiš s takvom sveskom. Istina, ali nisam, dobro je da nisam. Znači nisi fan Cassandra? Ne, iako sam pratila delimično. Stvarno, jesi imala mirišljave albumčiće? Mirišljave blokčiće u stvari. Pa nije bilo tada Cassandra na mirišljavim blokčićima. Kako nije? A ne, ja sam samo skupljala one sa medvedićima. Nisam ja imao mirišljave blokčiće Cassandra. Ne znam. Nisam. Idem kod svoje drugarice Marije Tatalović. Ona ima fićka na Dorčolu i nju ću da pitam da li je možda nekada popunjavala dnevnik ili leksikon. A ako budemo imali sreće, možda će još neko bude tamo. Jesi imala dnevnik kad si bila mala? Joj ne, uvek mi je mrzalo da pišem. Uvek. Nikad. Ali ja sam imala onaj leksikon. Pa to je zato što su se drugi upisivali. Su ti ostavili dečaci nevaljale poruke unutra? Nije, da smo bili fini, mladi i kulturni. Ali bila je ono kao vola bi da te poljubim u obraz i tako da. U obraz. Krojiću, šta ti imaš da kažeš na osnovu te informacije koju si sada saznao? Jel bi ti volao da mi ljubiš obraz? Ništa se nije promenilo. Osim toga što ja nikad nisam vodio dnevnik i nikad nisam vodio spomenar i retko kad sam popunjavao spomenare. Ja znam samo jedan da sam ikada popunio ikada u životu, ikada. Đubre, asocijalno. I bio sam ucenjen. Čak ni taj sam ne bi se zabavio. Tebe svi nešto ucenjuju ovih dana i tako si u prethodnoj epizodi isto. Jeste, znam da i to su mi rekli i meni je jako žao i ovom prilikom bi se izvinio Germanu i Jovanu. Imao sam dnevnik, oko 250 strana sam napisao do punoljetstva i onda sam batalio to. Nemam želju da to radim. Pa nemoj mene da gledaš... Samo 250 strana? Samo 250 strana. A čekaj, u kom periodu, koliko si godina? Pa od 15. do 18. sam pisao, posle toga nikad nisam imao leksikon, nikad nisam imao spomena. Jesi tamo zapisivio svoje prve seksualne iskustva? Nisam imao seksualna iskustva. A upisao sam se zadnji put, odnosno poslednji put sam se upisao u leksikon ove godine od moga druga ćerka koja ima 12 godina. I sve sam ispoštovao, napisao sam i stihove na kraju, ime, simpatije, omiljeno piće, omiljeni film, sve sam stavio. Čekaj, ali ti bio zaključan, je li si imao ključić na dnevniku? Pa jeste, ali to se moglo da se otključa s pajalicom ili bilo čime kad ovako malo upreš. Pa misliš da ti je Keva otvarala to? Pa nije ona znala gdje je to, znaš, to sam ja štekao ispod ne smijem da kažem, ispod kutije od harmonike, svirao sam ja harmoniku, sviram je još uglavnom i štekao sam tamo ispod, znaš, i onda to tu nije zalazilo. Mogu bi da nađem, da vidim šta sam pisala tati? Pa ja se mahom sećam. Mislim, to jedno zašto sam bio u cebi bilo je baš traumatično iskustvo i onda... Sećam se ja tih perioda, me zanima kako sam pisala.
Šta sam ja to govorio? Pa, štampano. Dragi dnevniče, danas sam snimao Bleju. I to je sve što sam radio. Dve srpske reči za vas. Share i subscribe.